sudijama. Sudije koje je car postavio zemlji da sude, ako pišu za bilo što, za razbojnika i lopove, ili za bilo kakvu odluku sudsku, pa crkva ili vlastelin ili bilo koji čovek u zemlji carevoj ne posluša pismo sudije carevog, ti svi da se osude kao neposlušnici carevi. Tu te juges. Le juge que le tsar avait posé de juger dans son pays s'il écrive, quel qu'il soit, pour un brigand. Ovo je samo deo prevoda Dušanovog zakonika na francuski jezik koji je priredila Valjevka Biljana Janevski. Mnogi učenici Valjevske gimnazije pamte profesorku latinskog i francuskog jezika Biljanu Janevski, koja im je, da bi lakše prihvatili i naučili te jezike, crtala na tabli pojedine lekcije. Njen entuzijazam i želja iz profesorskih dana nisu se izgubili ni u penzionerskim. Sa istim žarom nastavila je rad na prevodu srpskih epskih pesama. Rad na njima, kako kaže, započela je pre 34 godine i do sada je prevela Vukove ženske pesme, posljednji ciklus predkosovskih pesama, pa sa Naginicu, Mažuranićevu smrt Smailage Čengića. U tom periodu prevela je i 100 pesama Desanke Maksimović i 9600 poslovica. Za mesec dana i štampe su izašli prevodi Dušanovog zakonika i prepev Gorskog vjenca. Naravno, rad na njima je započet odavno. O tome šta ju je podstaklo da radi tako naporno na nekomercijalnim izdanjima, u vremenu sadašnjem Biljana Janevski kaže. Čovek mora puno da voli svoj narod. Ja dok sam radila prevod cara Dušana, uvek kao da sam izlazila na neki megdan. Toliko uzvišeno, toliko uzbudljivo, ja sam se sva tresla. I nisam osjećala uopšte vreme da prolazi. I zora me zaticala u tom radu veličanstvenom. Koliko je on mudar i koliko je on pravedan. Dobro, malo je štitio i plemstvo, ali mnoge njegove paragrafe su uzimale druge zemlje. A mi o tome ne znamo. Bio je veoma strog. I to je ono što je mene ponukalo da prosto to vam je kao kad oni otkrivaju zlato tamo tražu. Toliko sam ja se borila za ta srca zlata, za te njegove paragrafe koji su bili tako strogi da sud je morao da izvršava zakone, da ih poštuje onako kako je naređeno. Prevod Gorskog vjenca je bio poseban izazov, jer je njegov jezik težak i srpskim savremenicima, ali je dubina njegovih poruka navela da svetu pokaže koliko je umnih ljudi na ovim prostorima. Čašu meda još niko ne popi, što je čašom žuči ne zagrči. Čaša žuči iste čašu meda, smiješane najlakše se piju. Coupe de miel, encore personne ne bu, avant la coupe de fiel amère. Coupe de fiel demande coupe de miel, de mélanger doucement de boire. Biljana Janevski sama piše pesme, ali kaže da ih neće izdati pre nego što javnosti ne predoči sve prevode koje je do sada završila. Kaže da bi je bilo sramota da sebe stavi pre poznatih pesničkih imena čije je dela prevela. Zahvalna je svim valjevcima koji su je razumeli i pomogli da odštampa do sadašnja dela, jer time samo potvrđuju da umeju da cene umetnost. Njena poruka je da samo prave stvari pogađaju srce čoveka na ovoj planeti. Nauka, umetnost, književnost, muzika. Oni ne poznaju granice i nacionalnosti.